I ćao drugari, evo mog novog klipa. Kao što sam obećao, snimit ću vam gdje se nalaze znači, one ribice, znači ona hibrid i one iz fontane, evo su onom akvarijumu. Kao što vidite, ovaj akvarij su skroz malo kazali, znači džabe sam sređivo. Ali dobro, oprošteno mi je. E sada, zašto su one tu završile? Prvo, zbog toga što spremamo nešto, znači za nekih 2 nedjelje ću krenuti da kažemo tri. Znači za 2-3 nedelje ću krenuti, znači odmah ću izbacim klip, znači značite šta je u pitanju, to jest pitanje u stvari neka kao, da kažemo, to će da bude nešto kao, da kažemo, sobna fontana ili kućna, kako god hoćete, to će već da vidite kako će da izgleda, znači za 1-2-3 nedelje, znači one, ali one bi, znači, otprilike kad gledate tako, trebali makar nekih mjesec dana, znači da provedu ovde. E sad, zašto nisu ostale tamo? Zato što ove 4 kad su bile, i one 4, to su bile čak 8 i mnogo su krenule da prljaju vodu, znači onaj filter koji je 1800 litra nije mogao da postigne da pročisti znači vodu. Znači nije uspio da pročisti vodu i zbog toga sam ja ovdje prebacio jer tamo sam odlučio već da krenem da skupljam da kupujem male zlatne ribice. Znači kao što se vidi kupio sam dve komete i dve one zlatne ribice. E sada, dve komete ove dolaze ovde i tu ću još da kupim još, znači otprilike da ih ima, znači dve do osam, znači još, naravno one će biti male, naravno ću kada dostigne neki 10 cm, znači one lete odavde, idu tamo gde će da budu i ove četiri. E sada, zašto su, znači, a tamo ćemo da kupimo još dve do tri, e sada, zašto sam ja onda ove izbacio, do toga što su ove dosta veće, i one isto kad porastu do, da kažemo, one ćemo malo manje, da kažemo 7 cm, znači onako već kao kad bude bila ona, da kažemo, pegava. To jest ja je zovem pegava, to je ona crno-narandžasta što ima razne boje po sebi. To je lavlja glava. Zlata ribica. I znači to imam u planu, znači da napravim, da vam pokažem kako će da izgleda, a sad naravno znači ovih 2-3 nedelje se usređujemo na akvarijum, tamo 200 litra sređivat ćemo malo onaj akvarijum, znači sređivat ćemo, ubacivat ćemo malo biljke i tako još neke stvari, vidjet ćete već, stvari da, evo, pokazat ću vam i kako se, kako se čime možete u stvari hraniti zlatne ribice. Kao što vidite ovdje što prvo to su znači balončići, naravno evo ima, sada da nađemo, evo, evo ovdje to je, da kažemo, ukakile su se. Evo ovdje. E, do toga vam kažem da trebate imati dobru filtraciju da bi pumpa mogla što bolje da prikupi otpatke, da kažemo to što iskake. Znači ja imam ovdje pumpu od 400 litra koja je na sat vremena, što je po meni malo, pošto ja bi na ovu litražu išao neku pumpu do, da kažemo 100 litra je po neki 800 litra, ono, da kažemo, najbolje bi bilo kad bi imao 1000 litra, ali naravno sve, znači ne, po meni nikako ispod 800 kad je u pitanju 100 litra. Ovdje znači može neki 600 litra, znači fali mi još da kažemo nekih 200, ali ovdje sad za dobro ću održavao ovaj akvarij za sada, ali doneću i onaj što ste vidjeli tamo, onaj sivi, on je jači, samo ne znam tačno koliko je on, ali jači je od ove pumpe i doneću njega ovdje. A tamo ću, već planiram da nabavim novi filter ili da neki kanister uzmem, to ću već da vidite. To je duže vreme, onako razmišljam šta da radim. Malo su se nervozile. I to je bilo to, ljudi. Rekao sam vam znači, šta imam u planu, sve će da vidite. I ako vam se svidio ovaj video, lajkujte, šerite i pretplatite moj kanal. Ćao svima.